To je bilo na nekom uređaju što vuka. Ti ne možeš tamo mrtve glavi, zuje vuka su. I od golova tu vuka. A ja ću stati, baš i ovaj. Kim su jedno, broda? Ne sviđa mi se jedno što nisu. Sada ja vidim kako ovo je. Ovo je normalno, ovo će 30 Nije. Sve je. Jer mi jebe.